أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A kada Isa, sin Marijemin, reče: O sinovi Israilovi, ja sam vam Allahov poslanik da vam potvrdim prije mene objavljeni Tevrat i da vam donesem radosnu vijest o poslaniku čije ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kad im je on donio jasne dokaze, oni rekoše: Ovo je prava vračbina.